Dete je dete, igra se i trči, ali život ume da bude surovi prema ovim najmilijim stvorenjima. Umesto bezbrižnih dečijih dana, dođu tmurni i teški trenuci. A kako objasniti detetu da je bolesno, da ne sme da radi, što i druga deca? Stojan Radeka, dečak iz Stare Pazove, oboleo od mieloblastične leukemije. Jedan je razuman petogodišnjeg i na sreću sada je dobro. On je to shvatio od prvog dana da on mora. Ja sam njemu objasnila na neki svoj način šta je, od čega on boluje, i rekla sam mu da on ne sme prašinu za sada, da ne sme ko što je sve prebilo, da mora da mu se organizam očisti, da se bude zdravo, rekao, pa onda nećemo više morati ni maskicu, moći da ide u kolektivi, u društvo svoje i sve. Mislim, jednostavno mislim da se dete sa tim saživi posle toliko napora tamo i šta se sve prođe, da jednostavno samo dete sazri. Ne treba tu puno priče. Pre nekoliko dana vratio se iz Rima, gde su mu rađene brojne analize koje nije moguće uraditi u Srbiji, kako bi se mogla utvrditi dalja terapija. Rađene su mu analize, znači analize koje trebamo da sačekamo jedno 3 do 4 nedelje rezultate. To su analize preko koji će se vidjeti sve Stojanova od početka prvog dana bolest i do dana današnjeg. Rađena mu je koštana srž, ona mu je, hvala Bogu, u redu, a za ovo dalje moramo da sačekamo da bi znali šta će dalje doktori da planiraju za njega i kad. Roditelji su prvobitno planirali njegovo lečenje u Nemačkoj, zašto im je u startu bilo rečeno da moraju da imaju na računu 300.000 evra. Nisu uspeli da dobiju termin tamo, tako da su odlučili da pomoć potraže dalje i tako stigli do Italije. Koliko će ih koštati lečenje u Rimu, ne znaju. Nakon ovih svih analiza će nam onda da objave i kolika bi bila transplantacija i koliko bi mi tamo morali dugo da budemo, i smeštaj za mlađeg sina i za supruga. Tako da to još ne znamo. Mislim, mi znamo za ovih 6-7 dana koliko smo bili, platili smo te analize njemu i što smo mi plaćali, tako da tamo uopšte nije baš jeftino. Znači, za ovih 7 dana smo mi potrošili 6.000 eura. Najteže je kada roditelj ne može da pomogne svom detetu. Zato je porodica Radeka zahvalna svima, opštini, mesnoj zajednici, institucijama, organizacijama, pojedincima. Kad smo tek pokrenuli sve to, pa vidim uplata od 100 dinara, od 150. Ja kažem, mislim, drago mi je kad vidim da neko uplatio po 50.000, 20 i to, ali mi je mnogo žalije kad vidim tih po 100 i 150, taj se odrekao ipak nečega, možda hleb ili ne znam, nije, taj dan nije, ali je uplatio za Stojana. Aktivan je i SMS broj 7838 sa svih mreža. Porodica Radeka ima trenutno na računu oko 230.000 evra. Planiraju da skupljaju do 250.000, što će im, nadaju se, biti dovoljno.